Bila tu poplava pre neki dan? Bilo je prekiče. E to stalno tako? Pa kad pada kiša, kad je sunce, onda nema. Kad je sunce, da molimo Boga, bude stalno sunce. Neka je, treba i kiša, ali treba voda se počisti, jer pevaju često voda, prašina dole, tu pored radimo, deca prolazi, kamenje lete na sve strane, evo, kad prolazi kola. Tamo. I evo kako se brzo vozi, to rekao šest. I šest. Brzo se vozi, i to stoji. Policija kad se brzo vozi, nema kad se sporo vozi, ima i to je to. A ovo automobili, parkiranje, trotoar? Automobili, sad ovo je čovek ulaz ovamo, to je opravdano, a za nadole ne znam. Znači nisu uređeni ni trotoari, ovo stoji tako 30 kusur godina. I svaka veća kiša, vi... Svaka veća kiša snese od uzgori iz provaliju, dole do rampu, šoder, kamenje, to je lom. Znači, najveći problem je u tome što se ne očisti odmah sutradan, evo sutra, juče je bila subota, nije očišćeno, kiša je padala u petak, znači ne da se paziš od kamik, ne da se paziš od kola. Ovde dnevno, pogotovo za vikend, prođe veliki broj automobila, put vodi na Zavojsko jezero. Tako je. Vidim, žale se vaše komšije tu, evo ih tamo, evo ih ovde. Tako je. Da se brzo vozi. Brzo se vozi, ljudi ne vode računa o tome. U auto treba da se sedne trezan i da voziš. Ako piješ, u auto ne sede. I to je to. A gore su i kafane? Kafana ima taksi. Pozovem taksi, odeš u kafanu, vrati se kući normalno i ja. Gospođa, hoćete da dođete? Ajde dođite da vas pitam. Kako se živi ovde? Pa ja sam od skoro tu. Hm? A niste odavde? Sam odavno, kažem. Aha, evo, na gaze brzo. Evo, ovo je lepo sad. Da. Evo, čovjek vozi polako i to je to. Evo se vozi tu mnogo, i prašina. Dobro, i... vi niste odavde, ali ova voda je odavde. Da. Pa pre neki dan je bilo kao reka. Pa kako prolazite? Pa ne prolazimo dok ne prođe. I koliko to traje obično, ta voda? Pa sve šahte su bile zagušene. Dole na šesti je bilo skoro 40 santima vode. A nema šahte ili su zatvorene? Zatvorene su kamenjem, travom, pinjom. Da li je voda dobra za piće danas? Molim? Voda je dobra za piće? Voda je za piće. Nešto mi je mutno, to pitam. Jel da? Pa, mi dobijemo informaciju kad nije dobro. Evo, tu si kupite flašu. Znači, kupujem, če idem u selo, očistino, to ćemo najgore dobra uvijek. Hvala ti lepo.